Pa to je bilo 2002. godine, ja sam vozio motor i noću sam se vraćao negdje iz grada, sam bio i mladost, ludost, bio sam brz, želao sam i tako dalje, voleo. Pao sam s motora, imao sam tešku povredu zadnjih ukrštenih ligamenata. I to me udaljilo od ringa, da kažem, dobar deo, dobar period, gde bi mi naš lekar tadašnje reprezentacije rekao da nema od mog sporta ništa. Pa da taj sportski net je onda proradio meni. Počeo sam još jače da treniram, zajačao sam nogu, mišići su mi odmenili te ukrštene ligamente, da kažem zadnje, držali su mi stabilnost kolena i, i posle toga su krenuli da se kreću moji sjajni rezultati koji su se samo nizali iz godine u godinu. Valjda taj inat neki, da nešto više neće moći. On je čuli srpski prkos, da. Tako je. Da. Koji je često nam pomagao u životu, ali odmagao. Pa neka se čini da je prkos nešto što nas najviše pokreće u životu. Pa jeste, ali mnogo se mi prkosimo za pogrešne stvari. Da, i to je tačno. Tačno je. Prkosiš se sa ženom, prkosiš se sa drugom, izgubiš prijatelja zbog gluposti. Treba imati neku vagu, da kažem, u životu. I opet ponavljam da sport može to najbolje da izgradi u čoveku, da bi znao da ima neku meru za ljudi.